bude prazna kuća, ne bude ništa. Pa kao, da. Sreli smo se. Ja, tamo vruće. Ja sreo takve mangari. Ja, mentori. Dobro večer, još jednom, dragi gledaoci. Vetar duva u Šimanovcima, ali to me neće uopšte poremetiti da vam najavim novu vest na portalu pink.rs. Upravo sada na portalu pink.rs, koliko kliknete, pročitat ćete, oglasio se Mario Osmakčić, brat Marka Osmakčića, koji je o njemu izneo nešto što će vas sve ostaviti bez teksta. A ono što je rekao da će se desiti, što će uslediti nakon izlaska iz realitija, bi Viktoriju patosiralo. Večeras bi bio haos, ja neću to odati, naravno, ali vi ćete saznati ukoliko kliknete na portal pink.rs. Nego, ajde sad da me poslušate svi. Ajde svi da se ujedinimo sada i da pošaljemo minimalno jednu poruku 619 na 3030, da pomognemo jednom detetu, malom Viktoru. Pomoć mu je neophodna, molim vas. 619 na 3030. Ja sam sad to uradio prema što sam ovde ušao. Pošalite i pomozite jednom detetu da ozdravi što pre. Sredstava je ponestalo, majka i njen vapaj je mene dirnuo i molim vas, 619 na 3030 za malog Viktora.